Dobar dan svima, evo me, tu sam sa vama. Kao što smo obećali, počinjemo, ovo je prva emisija, prvi video. Imamo ovde gomilu toga šta ćemo da vam kažemo, ali mi ćemo da improvizujemo, zašto bi išlo sve po redu. Ovako, ono što ja hoću da uradim je da pomognem vama, da na najbrži način, kao što sam već rekao, i na najjednostavniji način, naučite praktične stvari. Znači, praktični primjeri iz svakodnevnog života. Ukoliko se nađete ovde u Italiji, ovaj video je snimljen u gradu na italijanskom se zove Trieste. Znači, snimam u Trstu, produkcija italijanska, snimam u Trstu, konkretni primjeri, hoću da vam uštedim vaše vreme, da ne možete ovo da nađete na Google Translate ili Google prevodiocu, zato sam tu, ja, da vam pomognem. Svakog dana, to jest svake nedelje imat ćemo nov video, ovo je samo za početak, kako bih ja rekao, upoznavanje. Znači, upoznavanje, prvi video, počinjemo. Znači, kad se sa nekim upoznate, vi mu kažete ime i prezime. Tako ćete i kad ste u Italiji. Znači, upoznavanje. Buongiorno, to je dobar dan. Mi chiamo, kažete ime i prezime, mi chiamo, zovem se. Sono qui come un turista, sono qui come turista, sono qui come un turista, sarebbe isto je. Ovde sam turistički. In visita. In visita, to bi bilo u poseti. Ok? Znači, dobar dan, zovem se, ime i prezime. Ovde sam zato što sam došao da posetim grad. Posle toga, možete da kažete, pitate u stvari, gde je hotel? Ako tražite hotel, dove l'hotel? Dove l'hotel? Pokazat ću vam gde šta, kako. Radit ćemo u sledećim lekcijama snalaženje u prostoru, tako reći. Gde je hotel? Dove l'hotel? Ili gde mogu da uzmem taksi? Dove posso prendere il taksi? Ok, to su prve jednostavne stvari koje treba da naučite. Možete da kažete grazie, jako bitna stvar, hvala. Zahvalite se manje više skoro uvek, ne znam zašto, to je nešto tako kod njih. Šta god da vam daju, da li vam kupili ove karte za bus na trafici? Hvala. Grazie. Tako da to grazie je super stvar. Jer na taj način vi kažete, vidi, ovo je kulturan, došao iz neke druge zemlje, ali je kulturan. Ne znam kako. Druga stvar je, na primjer, rekli smo dobar dan je buongiorno, ali već negde oko 5 ili 6 uveče, kad je zima, to je i ranije, vi kažete buonasera. Evo ga, moj komšija, vozi skuter. Buonasera, gde mi kažemo još uvijek da je dan. Na primjer, uđete u neku prodavnicu, kući kažete dobar dan, jer vidite da je dan napolju, tako? Ali i ovde, iako je dan napolju, oni kažu dobroveče. Znači, buonasera je već negdje oko 5 popodne. Jer mnoge prodavnice imaju to dvokratno radno vreme, pa onda kad dođete popodne kod njih i kad ih pozdravite, već ih pozdravite sa dobroveče, iako je bez problema napolju sunce, u fullu. Tako da, eto, i to je nešto da naučite. Znači, nećemo da radimo nikakvu gramatiku
i tome slično. Radit ćemo konkretne primere, kako ovaj kurs teče dalje. Možete da napišete u komentarima ono što bi ja hteo, kako da vam pomognem još više, brže i bolje. Imate web stranicu da postanete član, ali možete vremenski kasnije da zatražite poseban personalni kurs. Može tako se reći, personalni kurs na Zoomu, ako hoćete, konkretno, ne znam, ako je u pitanju posao, ako je u pitanju škola, ako dolazite ovde, da li će da nas skinu sa te crne liste, a možemo svi da uzmemo bez problema. Imaće puno primjera, znači prva emisija, što vas više ima, brojao sam vas, nema vas 5000, nema vas, znači gde ste? Javite se, tu smo, ja sam tu za vas, svake nedelje bit će kurs, ovo je prvi, imamo ih spremni, vidite tu je sve spremno sa potpisima, ali nećemo mi to tako, nećemo, mi improvizujemo, tu smo, bit ćemo tu, online, offline, u frižideru, supermarketu, i kad nekog pozdravite, tako ćemo da se odjavimo, ajde tako, možda to napravimo da bude uvek odjavna špica, nema pojma, kažeš, čao,